7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я поможу вместе. Ado, smo spremni? Smo spremni? Vidi, spremni smo. Znači, full oprema, lunch paket, lagana priča. Ti ideš na crvenu, ja idem na žutu, jebi ga. Ti si iskusniji, tako reći. Ja sam prošao žutu, prošle godine. Da, ajde. Uglavnom, ljudi se polako kugu, ja kako vam sati? Nije prošlo 9? 9. Da kažemo da je 9. Oko 9. Da. To je to. Još se, znači, polako se prikuplja. Ima malo na ovaj, ovdje tamo. Ovdje prilike što sam ja vidio ima preko 50 kvadova. Gore kod hotela ima isto oko 50 kvadova i dolaze konstantno. Mislim da će da bude ove godine preko 300. Sljedeću priču još vidjet ćemo poslije, znači kad se skupe svi na jednom mjestu gdje imamo kakva je to gomila zapravo. Razmišljamo. Jesi legenda moja. Dobar. Evo da prođemo dovi. Tenzija raste, polako se kreće. Ajmo jaki! Ajmo slabi! Evo, bacaju se pred tobom. Ajde, Pedro. Evo, toko je priprema. Idemo da se postavimo. I polako se kreće. Ne znam koliko se čujemo, pošto smo za 5 minuta ja i Srđana montirali ovaj mikrofon ovdje u kameru. Srđan je sad trenutno, mislim, na crvenoj stazi sa Draškom. Ja vozim žutu na CF Moto 625, inače ovo je novi model koji je predstavljan ove godine. Idemo sad tu za našom ekipom da vidimo šta oni čine. Velika je gužva, tako da se javljam kad se bude nešto zanimljivo dešavalo. Pomeri ga dalje! Da uvatimo koji kadar. Hoćeš ti? Ja mislim da ga penjemo. Da. Hoš ti da voziš sad ovo, ja da se penjem? Kako hoćeš, ajde. Ajde bre! Jednu po jednu smo rekli, jebi ga. Ajde ljudi, ne znate koliko je uzbrdo. Ajmo Meli, negni ga napred! Umret ćemo danas i Srđan, a i ja.
To je to? To je to. Dobra, idemo na najslabijem kvadu nas dvojica. Bukvalno, trebamo da se menjam, uzmemo na ova ili... Može, ceo s dvojicom! E da, došlo je do male promjene, nismo rekli ljudima. Vozimo, kako zove, ja ipak... Rekao a rekao si? Da. Da vozimo žuto obojica. Ok, da ja. A ne, to nisam rekao. Pa to kažem. Rekao sam da vozimo še, da vozimo... Gdje će ovaj? Pa u bura, Saš moraci. To moraš tići. A? To moraš tići. Ne moraš, a? Pa ne bi se ja zajebao. A? Aj. Ne na tu stranu, na kontra stranu. Ajde, ne, a u, brat. Drž me od nazad jebom, drž me od nazad jebot. Brate, puno mi klizi, brat. Znam, brat. Tvoja ne. Čekaj, aj! Au, te bra, vidi ono! Mi smo se možda malo zajebali, a? Jebot, sunce. Kako tuda? Tebra, gledaj ovo. Ajde, stanimo na bok. Odu, evo. Idi u kurac! Čekaj samo, čekaj! Da ti sklonim kamen. Ajde! Ajde!
Koja zajebancija? Koja zajebancija, jebote! Gledao sam kameru, brate, malo da te snimim, znaš. Malo da te snimim kako mi pomažeš. Evo, Srđan mi pomaže, ljudi. Ćao. Aj pomozi tamo, popni se na kvad, jebi ga. E, slomljeno je to drvo, odvalite ga. Dobre, baci ga dole, e. Nogom, nogom ga guri. Ajde, bem ti mater. Izvolite ga. A u lebat ti jebem. Emoj, kad kasno bude, druže. Moraš stati tu. Aj, slobodno. Ajde, ja sam balansirano pitao. Opteretili smo se, bre. Samo nema koči, samo ga pusti sad. To. Znovo stiši. To je to. Neću nigde. Ajde, okači još da se ja pozadim. Neka, neka pusti. Tako bi pao. Ovde je bolje, brate. Na panju si, moraš nazad. To je na panju, jel? Da. Te, bra? Ja bi išao ovde. I ja bi išao tuda, brate. Ali sad si bolje, idi nazad još, iskreni vamo. Ej, što se okači? Drži, probaj. E, ovdje si sad, ti si jako zajebo ga, brate. Stani, polako. Silaziš ti s ove strane. Dođi meni. Polako, ajde. Čekaj. E, drži. Buras, ti idi ovuda. Ja kažem, brate. Mora još jedan. Ajde. Idi malo, prema sredini, brate, naginješ ga bez... Ne. Polako. Idi pravo i onda ga skreći desno. Polako kako hoće ga, brate, više. Znači, ovdje je točak. Ravnaj malo. Ravnaj. Blagi desni. Ne. To je to. Polako, puštaj me početi. Stop, polako. To je to. Odlično. Jebote, ovi su ludi gdje su išli na onu stranu, brate, mnogo gore. Gledam, brate, preko ovog kamenja se puze opako, brzo. Ja sam vidio da može uvuda. I ja sam vidio jako... Zajebano zbog ovog kamena, ali ovo je čovjek. A nije, pa i bez toga, zato što ima pad, zaman. Nije naglo, gledaj tamo kamen, gledaj ovako je cežen, a ovdje je lep ima. Da, ovako, kako sam prošao sad... Ovdje ići bolje, da, ja sam ovdje to govorio. Aj ti, mi smo samo došli bez glave, mi smo pići glavu ostali. Neki jezu. Ja bura, zato smo mi numero uno. Ej, a nemaj tako, neko će naći prozvano. A boli mi kurac, ti što se nalaze prozvani, što ne kapiraju šalo, nek puše kurec. Dostiš u video, a ja ću timestampovati i da mi guneš komentar. Može. A jebe mater, ja više šta si ljudi, ne razumem bura, zašto žive tuđi život. Ne nogu jebote, noga. E budale, bok ti je. Otišao je na kamen, ne smije na kamen. Možete? Ajde. Polako sad samo. Možeš malo levi. Slobodan, daj uvaki. Sad samo sklizaj, to je to. Nije morao da mi pomaš. A sam zaboravio kameru za upak. Debil. Tu. Sad ću da vam pokažem kao s drugi penju. Moraš ga napasti pod pravim uglom. E, ubodi ga pravo. Mekane su ti gume, možeš lagano, e. Sad ga nabodi, bravo, nabodi ga, to je to, bravo. Kad prvi... Pustaj kako. Drugi, ovako. Čekaj, to. Aj sad. Kad ješ ono drvo, prednjim desnim. Ne možeš da panju si. Stavi ga ovako. Ajde ovamo da ima graničnike. Nabaci ovuda da prelazi levi.
se, bre, sad ću da ga zatim. Pa daj da te poguramo, jebi ga, daj, uzvati s druge strane malo i ti, ti od nazad i zbombamo ga, ajmo. 3-4, bombaj, bre! Ja jebem ti. Srđane! Ajmo kardio, matori! Kardio na vas. Raspod oksidan, pijem vode. Ajde, ajde. Ajde, ajde. Sajl, to, bravo. Gas. Čekaj. Ajde, ajde. A još, ajde. Dobar. Pa niste vratili. Samo mali gaz. Bravo. Aha, šta sada? Delimo, brate, obrok. Ajde. Eto, ja sam podelio moj obrok sa Srđanom, pošto njegov je ostao ko zna gde. I neko ga jede i uživa sada. Pa ja, šta ja radim, ja se da mučem i patim. Ali dobro je, Bure, dobro je. Ne može da se opiše. Šta god da kažem, malo sam vam rekao. Šta god, morate doći. Da, bukvalno ovo ne može da se opiše, ovo mora da se... Da se proba. Ali inače, žuta staza je mnogo zajebana. Da, nisam očekio će biti ovako, baš je zajeban. Ali je mnogo uzbudljivo. Jebem ti sunce. Aj, vete, drgćemo i gladi, čujemo se kasnije. Metar, koliko? Jel metar?
Jel metar, kolika je, brate? I nažalost ovo je sve što je produkcija Motoraž dobila od materijala sa crvene staze pod izgovorom da crvena staza ipak treba da se doživi i osjeti uživo, a ne preko interneta. A s koje strane, hajde da stanemo ovdje. Misliš? Pa da. Al te bra, otimaš mi volan? E. Jel ovo je? Pomerati, ej! Mnogo nas ima dole! Uspio sam, ljudi, znate koliko je uzbrdo. Haos, čekamo sad Srđana da imamo kako će se ovom popeti. Uff. Ti prođi ovaj deo, idi gore malo više, ali moraš pod veći gas, onda ti drži inercija. Nosiš gore. Ovaj ide mnogo sporo, ti na kuću, tera motor da kopa, mora ima inerciju. Treba sam ja proći prvo, jel. Ajde da držim. Ajde. A ovo povuće me odmah ovdje. Neću ja mog Srđija da ostavim, a ne bi ja bio takav čovjek. Srđi, i gaz bre, to rođeni bre! Vaga, vaga, a? Buraz, da nisi uvatio, prevrno bi se. Znam. Ne, da nisi uvatio, prevrće se sigurno. A ja sam ti živio, brate, ja znam. Hvala, brate. Tvoj put, živ ti meni bio, brate. E, jel snima kamera? Da. Dobro je da te snimim kako ljudima pomažeš. Koji je buraz ovo ekstrem? Čekaj, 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 čekaj! Stani, stani! Moraš ga vratiti. Moraš ga vratiti polako. Kuda jebi ga, ali gle ovo sad rupu. E! Ne možeš mekano, moraš ga jako. Jer kopa zato što je peščano. Sad ga jako, sad ga jako, jako! Daj ga, daj ga, daj ga, daj ga, bravo bre! Bravo bre! Jel snima kamera? Da. Dosta. Da, možeš, brat, tu, pa, pa, pa. Ma, da, brat. Čekaj. A? Oj! Ne znam, ne znam, brat. Ajde, samo tuda, tuda. Da, da. Sam polako ja sedim ovdje. To, to, slobodno, slobodno, bocni ga. Bocni ga. Tako je, bato, vremaš 100 kila ovdje jebati.
Da, sad čekaj, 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 stani. Uop. Čekaj. Evo gaz, drugi koč. Čekaj, čekaj. Uop. Ajde, bata. Čekaj, jebote, nemoj tako, nemam se gdje držati. Bupni ga, bupni ga, bupni ga. Dobre, bat. Čekaj. Čekaj. Držim ti, u kanal ćeš upast. E. Ćao, bato. Gdje si, bato moj? Gdje si, bato? Baterica, gdje si, samo možeš sesti, oba. Uop! Čekaj, noš ti koliko je nizbrdo! Evo. Ova tandem vožnja je teža, brat. Čija se ugasila? Je li ide ovaj burazir iza? Ide. Do, buraz, znam, brat. Drži ga na počku. Pravo si lazi, dom, nemoj motiš. Uuuu! Oba! Dobar. Jebo moje. A vidi, jel ga možeš tu popeti pa gledaj vuda? A, uspio sam, nisam loš. Nisam loš. A, nisam loš. Nisam loš. Tebro, na rezervi smo. Šta? Na rezervi to smo. To je zašto se nagnuo. Nadaj mu se da je to. A vidiš na gdje, i oni ili da opkoračimo ovo? Mogu da opkoračim? Mislim da možeš da opkoračiš. Pa onda ćemo to opet. Ujebo to, ovdje neće moći. Može, može. Samo tamo nek ti ostane točak, a ovdje nek ti padne. Top. To je to. To je to, baki. Istušće nas ova grana. Ajde brat, sad si ti. Aj tamo, vataj me. Idi, vataj me. Aj malo se vataj. Tamo da malo saperemo točkove. Srđan se boji da se vozi sa mnom. Srđan je prošli put tero Z1000 kroz ovakav teren, a ja sad teram CF Poto 650. To je CF 625, izvinite, 600 kubika, bože šta mi, adrenalin. Mi smo danas crkli, ali jedino što me teši jeste što ćemo jesti bika. Ne moraš, ne moraš. Napravio CF, momački kvad, jebat. A? Ovako. Jebi ga.
Polako, polako. Malo tamo. Ajde. Ne vidim svoj nađar, ništa. Mrak mi do jaja. A ti sad kako je to nazad? Ne možeš držiš, buraz. To je bila žuta staza ovogodišnja. Prošle godine kažu bila crvena, ne znam. Eto ga kraj. Već gotovo. Jo, gle Audija. Žao mi ga zaprljati. Što da ga dignemo gore? Daj ga tamo. Daj u stepenice, bura. Ne, evo ti ga tamo. Tuđeš ga! Druže moj! Sve smo prešli! Sve! Pa da gokrem, da! Da se prepo da se nešte vratite sam! Druže moj! Jedno brdo on, jedno ja! Pa! Kao! I onda, vrate, kad smo krenuli... To je to, ljudi, što se tiče mene, evo me ispred hotela, dovezu sam se, idem da se tuširam i onda idem da se vratim nazad na mesto okupljanja i druženja i to je to. To je to od mene što se tiče ovog klipa. Jo, odrosa je mokro sve. Koje primanje, a? Štoperski. Vato, odmah na tuširanje, vidimo se. Ajde, tu me čekaj. Ha. Ljudi, to je to od vožnje od vikenda, vidjeli ste malo. Ovaj, to je ovo kurac. To je to, kao što sam rekao, vidjeli ste kako su se izvozali, provozali. Uglavnom, nadam se da vam se svidjela vožnja, da vam se svidjela ovaj dan ovdje, malo smo jebiga. Malo, nije sve krenulo po planu kako smo zamislili, planirali, na kraju se dobro završilo. I ono što nas je zanadilo jeste ono, ovaj 625 koji je išao u žutu stazu, znači koja je ove godine bila dosta zahtevnija nego prošle. To jest ovo je prošle godine bila crvena. I 625 je to izvezao sa nama dvojicom na ovome, što me stvarno je zanadilo u pozitivnom smislu naravno. Ali, toliko. Za sada idem u hotel, ono da se kupam, čisto da saperem ovo blato i ovaj znoj sa sebe. I to je to, nadam se stvarno ste uživali. Ja jesam, bilo mi je ono ekstra, vrate. Nadam se da i vama. I nadam se da se gledamo i uskoro, ponovo, tako da idemo sad u smještaj. I to je to. To što ne idem u smještaj, idem samo da... Idem da se presvučajem i to je to što se tiče vožnje i svega. Nisam ni otvorio vrata. Hvala ljudi, ako vam se vidjelo, znam što trebate da radite. Like, share, idete da podelite sa drugarima koji također vole ovakvu vrstu adrenalina. Da ostavite like, komentar, kako se to svidjelo, ko bolje vozi. Šalim se naravno. Vidjeli se mladi malo više stera uzbrdo, ja sam malo više nizbrdo. Jebi ga, podijelili smo se tako. Šta da kažem, do sljedećeg puta. Vozite oprezno, nosite opremu, vidimo se na drumu ili u šumi. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.